Velma, prošlo je poprilično dosta vremena nakon finala i svi se pitaju gde si ti? A, bila sam kući u Tuzli, ali ne bukvalno u kući, nego sam imala puno posla i puno obaveza u Tuzli. Prije svega radila sam eto cover, spremala sam pjesmu i onda sam između ostalog radila na predstavi koje sam jako, jako ponosna kako smo to i sa jako dobrim i profesionalnim timom odradili i čak su svi termini popunjeni što se tiče Tuzle i voljela bih da dođem i ovdje da neka druga, ajde kažem, publika upozna mene u tom smislu pozorišne. Kako je došlo do toga da glumiš u predstavi? Pa ja sam u pozorištu već jako, jako dugo i oni su meni ponudili da zapravo igram Han, koja je glavna uloga i po kojoj se zove predstava. I meni je to bilo jako strašno, to je prevelika odgovornost da neko sam vuče predstavu, aj tako da kažem. Ali ja sam to prihvatila jer mi je sam režiser rekao da se ne bojim, da će to sve biti okej. I ja sam to radila, mi smo 3-4 mjeseca spremali predstavu i evo skoro smo igrali, igrali smo prvog i drugog. Bila je popunjena sala, publika je prezadovoljna, presisto. Tako da opet kad se vratim iz Beograda, sad kroz par dana, opet igram predstavu tamo i jedva čekam. Objavila si svoju novu pesmu. Da, i mnogo sam uzbuđena. Ne znam kako sam to sve stigla iskreno. Ali objavila sam novu pjesmu, Šivam dalje, i jako sam ponosna na nju i na cijeli projekat, na cijelu ekipu koja je radila to od spota pa do muzike i svega. Tako da jedva čekam da vidim još reakcije publike. Dosta su stvarno svi bili pozitivni i drago mi je, iako sam bila mnogo uplašena sa ovom tekstom. I ono kao, da se ne pogrešno protumači, da se ja ne pravim važna sad kao ona piše, jel, tekstove, ne, ja to jednostavno volim da radim. I onda vidjela sam da su svi pozitivni komentari, tako da jedno čekam da vidim. Je li inspiracija za tekst došla iz neke životne situacije ili? Pa donekle, ali nije bilo vezano za osobu, kao ono nešto specifično. Znam da su me to pitali, jel to ima veze s nekim. Ne, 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 nego to ima veze sa mnom i sa generalno kako smo mi u društvu smo se navikli da se oslanjamo konstantno na nekoga. A ja se uopšte ne slažem s tim. Nekad je sasvim dovoljno da se osloniš na sebe jer imaš dovoljno snage, samo si ti naviku da tražiš dodatnu snagu od nekog drugog. Bilo je pregrš pozitivnih komentara, ali bilo je neki koji kažu to nije Velma, jao pa šta je ovo, nismo tako zamišljali, jel ti smeta to? Pa ne smeta mi to, zato što ljudi generalno ne vole promjenu, kakva god ona bila, mala ili velika, ali to je okej. Okay. Jednostavno moramo svi mi kao izvođači da se naviknemo na to da se nećemo svima svidjeti, neće se svi slagati s našim mišljenjem, neće nas svi podržavati, ali to je možda i u jednu ruku čar toga da primamite baš tu publiku koja vas, ajde kažem, ne voli. Ne bi sad sa tobom jer ovako mi je bolje. Šivam dalje, hvatam ubrzanje. Noć je rijetka, to je moje pokajanje. Sad sam sama, tako je. Ti nedostaje takmičenje, taj žar, jel pratiš ponekad? Pratim i upravo sam pričala s nekim takmičarima i ono bio sezono, ja stvarno ne mogu ponovno ovo. Mislim, naša sezona je trajala 2 godine i bila jako stresna. I zbog situacije, ono, bila tada korona, ovo, ono, jako, ono, ubitačno. Mislim da mi treba godina dana, makar odmora, nakon ove 2 zadnje. Postoji neki poseban savjet koji bi ti rekla staroj Belmi u takmičenju? Nemoj da razmišljaš puno. Uopšte nemoj da razmišljaš, samo izađi da ti bude lijepo. I jesam to radila, ali opet sam dosta stvari izmišljala šta, kako ovo izgleda, je li ovo dobro, je li ovo okej, hoću ovo znat otpjevat, neću znat otpjevat, još tako mi grlo ovako, onako. Ne, ne, samo ne trebam razmišljati, samo izađi, budi ono što jesi. Da li je to što imaš da mi kažeš? Šibam dalje, hvatam ubrzanje. Kakvi su planovi za dalje? Pa imamo još neke projekte gotove, ali ne možemo sve u isto vrijeme da izbacimo, tako da morat ćemo malo pričekati svi kolektivno, neko vrijeme dok pjesma odradi svoje prvo, pa onda da čujemo još neke pjesme. Vidimo karijera ti na prvom mjestu trenutno, i gluma da. I pevanje, a da li na ljubavnom planu, da li imaš vremena za to? Pa, nađe se neko vrijeme, tako da kažem, da se stvore neke simpatije i to, ali mislim da za takvo nešto treba ti neka baš čvrsta osoba sa dosta razumijevanja, poštovanja prema tvom vremenu, ali i tvom poslu. Tako da, meni se nigdje ne žuri, meni je jako lijepo i volim ovo sve što radim, tako da ako neko naiđe usput, kao bonus, tako kažem, mog života, bilo bi mi drago i lijepo.